Dragi moji hedonisti, dobrodošli na hedonističko-edukativno putovanje na kanalu Surogat Design. Pre nego što krenemo na video, želim da vas zamolim da se subscribe-ujete na moj kanal, da lajkujete, podelite i komentarišete video. Vežite se, polećemo. Dobrodošli kod mene ponovo pravi specijalan smuti danas samo za Marka i za društvo specijalan smuti. Evo, stavljamo jabuka, onda stavljamo šta su ovo su bademi, nećemo sve, dosta je. Onda stavljamo šta je ovo su kupine, znači malo šatro kupine i to stavljamo malo borovnice, evo ga, ima šatro borovnica, malo da se stavi i na kraju stavljam specijalan sastojak, to je đumbir. Vrlo lekovito sredstvo, vrlo zanimljivo i na kraju evo ga no slips, guarana no slips, nema spavanja, znači ovo je jedan super guarana smoothie. Borovnica, jabuka, đumbir, kupina. Šta smo rekli? Borovnica, jabuka, kupina, đumbir, badem i guarana no slips. Sad ćemo mi to da probamo. Sad ćemo da uzmemo mi ovako jednu šolju za mene i za mog Markića. Probamo, imamo da smo napravili dobru stvar. Da vidimo šta kaže. Tri jezika priča. Malo samo. Da vidimo. Jel dobro? To. Super smoothie. Guarana no slip smoothie. Dragi moji hedonisti, hvala što verno pratite moje video zapise. Hvala na svakom lajku, dislajku i komentaru. Do sledećeg susreta sa vama, doviđenja.